Evo ga, šef. Ovaj nam je robu maznao sinoć. A ti šta, junak? Otkud ti muda da maznaš tuđu robu? Smislio ti išta glavu? Mislite li vi današnja mlađarija išta glavu? Znaš ti da te noć mogla probuditi ovako? Šta radiš ti, u stvari, kako ti ime? Brzi. Brzi. Radiš, iđe brzi. Ne radim, nešto. Brzi, danas ti je sretan dan. Dobre, sam volje. I nešto kontam, mogu bi ti meni nešto pomoći. Pomoći? Što treba? U stvari, trebao bi se iskupiti za ono sinoć. Pa ćeš jedno pola godine prodavati robu za mene, za džaba. A nisam ti ja zabuti, kakav... Nemam pojma, nemam pojma. Slušaj, mali. Imaš dva dža. Jedno je džaba, a drugo je dženaza. Pa sad ti proberi koje ti je dže draži. Pola godine je za džabe. Jo. Pametan si ti, maš muda, šta bi ti falo?